E pa, ovo je bilo zamišljeno kao neka panel diskusija, da se nađu na recimo tri nomada i da krenemo da pričamo neka naša iskustva. Međutim, nisam bio siguran koga bi pozvao, s obzirom da sam mislio na ovog drugara koji ipak došao, koji ipak u Srbiji, da mi se pridruži u diskusiji kao nomasu, s obzirom da on ima najviše iskustva u tome. Na kraju ispalo da održimo meetup. E sad, kako je uopšte došlo od toga da pričamo ovakvom nešto, jeste to što me ljudi ne razumeju. Kad me ljudi vide na ulici, ej, gde si Siniša, šta radiš, gde si, šta si, kad im kažem gde radim, šta radim, ljudi su onako kao, ne razumeju me. Tako da, ja sam što imam tri problema koja hoću da vam objasnim. I ujedno da vam objasnim šta je to potrebno da bi bili nomadi. Moj prvi problem je da objasnim gde radim. Drugi problem je da objasnim gde radim. Treći problem je da objasnim gde radim. Sad ono kao, aha, dobro. Ajmo sad još jednom. Prvo, u kojoj firmi radim. Drugo, u kakvom prostoru radim. I treće, u kojoj zemlji radim. Sad, zašto je ovo bitno? Zato što moje konverzacije na ulici glasi ovako, hej, ti si u Infostudu, ne, ja radim u Infostud Hubu, ja nemam nikakve veze s Infostudom. Aha, a šta radiš tamo? Pa iznajmljujem prostor, odnosno iznajmljujem sto gde radim. Aha, a zašto to radiš? Pa zato što ne mogu kući da se koncentrišem, zato što imam krevet, zato što imam TV. I onda me gleda i kao, aha, pa dobro. A šta ima tamo u Hubu? Pa imaš ping pong. No, kao, pa dobro. A drugi problem, to je drugi problem. Prvi problem je što ljudi ne razumeju u suštini kad ja radim, jer kada si freelancer ili kada radiš za neku firmu u inostranstvu, da kažemo remote, onda ljudi ne znaju u suštini da li ti imaš radno vreme, kad si slobodan, kad nisi, pa te zovu na kafu u 2 posle podne ili u 9, a ti u suštini ceo dan radiš. I treće mesto je, to jest treći problem jeste mesto, a to je odakle radim. Kad kažem odakle, mislim iz kog grada, iz koje države. Opet tipično pitanje, to jest nastavak pitanja kada me ljudi vide na ulici je, e, vidim da si bio u Aziji, kako je bilo na odmoru? Nisam bio na odmoru, radio sam cijelo vreme. Kao, a bio si u Aziji, radio si tri meseca? Kao, pa da, ali zašto? Ljudi su malo ako pogubljeni. Ne mogu da shvate da ti ne moraš da budeš na odmoru da bi video svet. I u suštini to je nomadstvo, tako u suštini nomadstvo i nastalo, ali nomadstvo samo po sebi ima mnogo širu priču i mnogo više, kako bih to rekao, mnogo više nam doprinosi u našem nekom životnom stilu. Hoćeš? Ok. Da bi došli uopšte da pričamo o nomadstvu, moramo tri stvari da razumemo. Prvo jeste remote work i freelancing. Odnosno, prvi korak da bi postali nomad jeste da budemo fizički nezavisni od kancelarije. To su u suštini dva načina, jeste remote, da radimo remote za neku firmu ili freelance. E sad tu opet postoji razlika i glavni razlog zašto ovo što hoću o ome da pričam je zato što nekada raditi remote vam ne omogućava da putujete. Zašto? Zato što neke firme, na primjer, traže da imate preklapanja sa njima u njihovoj državi. Primera radi IT firma iz San Francisco, kada je kod nas 6, kod njih je 9. Ako vi odete u Aziju, dodajte još 6 sati i to znači da vi u suštini vaše radno vreme počinju ponoć, odnosno imate noćno radno vreme. Tako da, u nekim situacijama raditi remote vam ne daje dovoljno veliku fleksibilnost da putujete svugde. Recimo, u mom slučaju, pre 2 godine kada sam išao prvi put u Aziju, ja sam tad radio sa firmom iz Australije i razlika između Sidneja i Subotice je zimi 10 sati, leti 8. Kada sam otišao u Aziju, meni je to odgovaralo, zato što mi je to smanjilo
bukvalno vremensku razliku na 3 sata, što mi je bilo super. Ali da sam radio već za neku firmu iz San Francisco, bilo bi mi skoro nemoguće raditi zbog komunikacije. Tako da, imati fleksibilnost da radite kada hoćete je jako bitno. Zašto? Zato što kada odete u neki grad, recimo neki muzeji možda rade samo prepodne, a vi morate recimo da radite prepodne, zato što vas neka firma jednostavno drži okupiranim, ili zbog nekih drugih razloga. Tako da prvo pravilo da bi bili nomad jeste da imate fleksibilno radno vreme i da radite kad god hoćete. S druge strane, to jest kad god hoćete i manje više koliko hoćete. Odnosno da možete recimo da podelite svoj dan, recimo da radite 4 sata ujutru i recimo 4 sata uveče, da bi preko dana imali dovoljno vremena da obilazite šta god vas interesuje. E sad, ovo je do sad sve bio rad za neku firmu, a biti freelancer se razlikuje od rada za neku firmu. Prva razlika je u tome što kao freelancer vi nemate mesečnu platu, vi ne pričate sa klijentima i ne razmišljate o tome kako da im naplatite vaše usluge. Dok sa remote-om jednostavno, kao i bilo kojoj firmi, prvog dobiješ platu i pičiš dalje. E sad, jedna zanimljiva statistika je ta što sve više i više imamo broj freelancera i smatra se, to je neka statistika kaže, da će do 2030. 50% Amerikanaca da budu freelanceri. Šta sam sad da kažem? Da. Druga stvar koja je bitna da bi uopšte bili nomadi jeste internet. Ali ne klasičan kablovski internet, nego mobilni internet. Jer ako pogledamo recimo pre 10 godina u Srbiji, 3G je bio pojam. I raditi recimo iz kafića je isto bio pojam, samo zbog tehničkih razloga. I treći razlog da bi uopšte mogli biti nomad, to je treća neka revolucija koja se desila da bi ljudi mogli da putuju koliko putuju danas, jeste, znate ovu firmu svi, je li? Airbnb? Ok. E sad, znači imamo fleksibilnost, imamo internet i imamo gde da odsedamo. Ko su onda nomadi? Svi znamo definiciju nomada, to je da li svi imamo ideju šta su nomadi? Recimo, jel? Pa verovatno ovi ljudi, jel? Ali glavnom je realnost ovakva. Manje više. Sediš cijel dan u coworkingu ili u stanu i radiš. I onda hvataš neke momente između sastanaka da vidiš neki manastir ili da odeš da klopaš i da uspud oklopaš nešto da vidiš. U suštini neka definicija koju sam uspela nađem jeste da nomadi nisu vezani za jedno mesto i za svoj posao i da mogu da obavljaju šta god oni rade iz bilo kog dela sveta. E sad, jednu stvar koju treba da razlikujemo jeste location i dependent. Sad, ovo nisam teo da prevodim, zato što mi nekako ta reč je više onako domaćena među nama IT-ovcima. Ali u suštini postoji neka mala razlika između kada si lokacijski nezavistan i kada si neki nomad, a to je samo što, razlika je samo u tome što nemamo bazu, nego idemo iz grada u grad u grad. E sad, kada se putuje duže, onda uglavnom nomadi prave svoje baze. Recimo Amerikanac, tipičnom Amerikancu baza je u Budimpešti. Tipičnom Evropljaninu i Amerikancu baza je na Baliju. Nekom iz Evrope baza je recimo negde na Kubi, na primer. Pošto s obzirom da centralna i južna Amerika još se nije toliko razvila među nomadima kao što je Azija. Ali tu bi da zastane malo i da popričam u suštini kako jedan nomad putuje i u suštini kako se to razlikuje od klasičnog putovanja.
I to je ono što mnogi ljudi ne razumeju. A to je da kada putuješ kao nomad, ti moraš da putuješ duže. Znači ono što kao klasičan turista vidiš recimo za 3 ili 6 dana, tebi kao nomadu treba tri put više. Zašto? Zato što ti radnim danima radiš, a vikendom manje više obilaziš ta mesta. Ono što sam ja primetio je kada putujem, da mi ima smisla da idem u neki grad na 2 nedelje minimum. Zašto na 2 nedelje? Pa samo zato što kada gledam preko Airbnb-a smeštaje, dosta njih daje 20% popusta i onda kada se uzme neka određena cifra, dosta bude jeftinije. S druge strane, zato što mi je lakše zbog namirnica, jer kada odem u neki grad, ja prvi dan mogu da kupim i kutiju jaja i kesu muzlija i šta god, što mi je, generalno traje 2 nedelje. S obzirom da kada putujete kao nomad, nije vam u cilju da jedete iz restorana, s obzirom da je to skupo. Mislim, meni je cilj uglavnom da je zdravije. Pa onda zbog toga gledam da kuvam koliko god je moguće ili da jedem zdravije, da ne jedem neku pečenu hranu ili šta ja znam. Doduše u Aziji je to malo teže jer nemate kuhinju uopšte. Ali 2 nedelje najviše zbog hrane i zbog nekog popusta na Airbnb-u. Mesec dana je idealno. Zašto? Zato što mogu da uzmem članarinu za teretanu, mogu da uzmem članarinu za coworking, mogu da uzmem mesečnu, recimo, za javni prevoz. Mnogo stvari je na mesečnom nivou, plus ono što je najbitnije jeste da kada preko Airbnb uzimate smeštaj, dosta njih na mesečnom nivou daje 50% popusta. To znači da, primjera radi, ja u decembru idem u Bangkok i bit ću tamo mesec dana. Taj smeštaj koji smo mi uzeli u centralnom delu novog Bangkoka košta 2000 eura, ali smo ga mi platili 1000. Kada podelim to sa cimerom, meni izađe smeštaj 500. Smeštaj koji je otprilike ekvivalent Beogradu na vodi. Znači ima bazen, ima teretanu, ima portira, ima svoj parking, znači u fulu i na nekih, šta ja znam, 15 minuta peške sam od glavnog događaja u modernom delu Bangkoka. E sad, zašto sam išao, mislim, kad uzimate smeštaj, jako je bitno da niste negde na periferiji grada, nego da ste negde bliže dešavanjima, zato što puno vremena gubite na putovanje, nekad čak i novac. I lakše je da, ako ste fleksibilni sa poslom, da recimo radite od 8 do 12 i onda da, kažem, siđete dole, ako ste u nekom neboderu, i da budete među dešavanjima. S druge strane, kada ste u Aziji, velika šansa je da nećete imati kuhinju, nego samo frižider. I to je bukvalno tako i u oglasima. Znači imate sobu, kupatilo, frižider. Neki čak nemaju ni frižider, nemaš ništa. I to je malo teško stvariti kad se prvi put ode, ali u svakom slučaju, glavni razlog zašto je kod njih to tako, zato što oni svi jedu na ulici. I zbog toga je jako bitno da niste negde ono, jer onda svaki put možeš da putuješ da bi jeo. A pogotovo u početku kad se ode, jedeš duple porcije, jer smo mi, da kažemo, Evropaljani veći od Azijata. Ali u svakom slučaju je jako bitno da smo bliže tog nekog dešavanja, jer nas neće puno izaći smeštaj ako smo u radijusu recimo 2 km od centra ili od 4, jer nekako cene Airbnb-a su manje više svugde ista. Jedina je razlika što je možda jedan stan veći ili drugi stan daje više, ili možda jedan stan ima 2 kupatila ili 1 kupatilo, mislim, nije bitno, ali su cene manje više svugde iste, onda nema smisla ići daleko. Primjer radi Beograd, ne znam koliko poznate Beograd, smeštaj u centru ili smeštaj na Novom Beogradu ili smeštaj, na primjer, recimo na Banovom Brdu, je recimo svugde oko 25 eura u nekom rangu ako gledamo neke modernije stanove. Dok neki loši stan ima za 18 eura u centru, a ima recimo i u Zemunu. Ali uvek je bitnije da smo negde u centru, jel već kad putujemo, tako kako putujemo. E sad, 3 meseca, 6 meseci, godinu dana, uglavnom oni koji putuju na duge staze, da kažemo koji su
čak možda i prodali stan ili iznajmili stan, jednostavno nemaju više ono, da kažemo, kuću. Znači sve su prodali, su kola, sve što su imali su, da kažemo, prodali i sad samo putuju. I možda eventualno ovaj, vode neki svoj biznis ili već šta god. Oni posle nekog vremena im dosadi da se svakih mesec dana sele, zašto je to jako, jako naporno posle nekog vremena. I onda uglavnom se gleda da se uzme recimo neki stan od 6 meseci, to je da se ne preko Airbnb-a, nego da se na lokalu, kao neki lokalac, nađe neki stan na 6 meseci ili čak godinu dana, da to bude baza i onda tehnički se kruži oko te baze. I onda ili se ode recimo na nedelju dana, primjer radi ako si, sad uzmemo recimo Budimpeštu koja je nomadska baza i koja je recimo broj jedan trenutno za nomade u Evropi. Što smo mi recimo u coworkingu ovde primetili je to da ljudi dođu u Budimpeštu i onda krenu do deo Beograda i onda recimo svrate u Suboticu i budu tu recimo dan, dva. Pa onda odu recimo u Mokrin House pa budu tamo par dana. Ne znam da li ste čuli za Mokrin House. E, super. Ovaj, znači Mokrin House, ako želite mogu da vam pokažem, Mokrin House je sjajna stvar. I onda tek, ne znam, odu do Novog Sada, Beograda i posle se vrate. I onda posle toga odu Beč ili šta god. Tako da, ko putuje na duge staze, oni posle nekog vremena naprave bazu. E sad, Budimpešta je odlična zato što je ona jeftina. U nekim slučajima je čak jeftinija i od Beograda, a ima tri put više mogućnosti nego, ovaj, nego Beograd. Za sada, to se polako menja. E sad, što se tiče nekih prednosti putovanja, prednosti nomadstva, to je malo teško svariti u našoj kulturi sa našim, sa našim prilivima. Ali ako uzmemo jednog tipičnog Amerikanca koji recimo živi u Njujorku ili u San Francisku, njemu jeftinije da živi u Beogradu, a da radi za neku firmu iz Njujorka ili da živi u Bangkoku i da radi opet za neku američku firmu, nego da živi u samoj Americi. To znači da jako puno njih radi to da ako imaju recimo neki stan, da iznajme stan i sad recimo jedan stan u San Francisku iznajmljuju za 2000 dolara. Sa 2000 dolara oni ne moraju ništa da rade, oni mogu da žive u Bangkoku, da potroše 1000 dolara i da im još ostane 1000 dolara. To jako puno penzionera ima u Bangkoku koji to rade. Ali generalno dosta mladih ljudi to isto radi, tako što uzmu kredit, recimo za stan ili za kuću, i odmah ga iznajme. Znači ne živi u njemu, nego on je bukvalno na autopilotu, a oni putuju svetom. I dok se tehnički vrate sa svog nomadstva, posle 5, 6, 7 godina, da se sti kome kako dosadi, oni su već otplatili pola kuće. Tako da štednja je, po mom mišljenju, možda najveća prednost putovanja, odnosno na ovaj način. Sad, pored toga što poznate novu kulturu i što poznate nove ljude, to je generalno svugde uvek tako kad putujete. Ali kada putujete polako, poznate kulturu na totalno drugačiji način. Jer da, imate preko raznih agencija da odete u Aziju na 13 dana i da projurite i da vidite svašta. I onda posle 13 dana, šta sam video? A kada ideš kao nomad, kada tehnički živiš tamo, onda živiš kao ti eksplati, kao ti ljudi. I onda možeš da vidiš kakvi su zapravo oni, kako se oni ponašaju, kako se oni razlikuju od naše kulture i probitno vidiš Srbiju kao totalno drugačiju, kad se vratiš, vidiš neke stvari koje se drugde u svetu ne radi, što se kod nas radi. I to je po mom mišljenju najveća prednost. Zbog toga svima predlažem da ako ne mogu da putuju, ako su studenti, da rade klasične razmjena studenta. Ili recimo work and travel je postao izuzetno popularan, to je jedan od najboljih načina da vidite Ameriku i da upoznate američku kulturu. Tako da to su neke prednosti koje bih ja lično izdvojio, ali postoje tu još neke druge prednosti. Što se tiče mana, ovo je jako sve diskutabilno. Ovo su možda mane koje bih ja izdvojio, neko drugi bi možda nešto treće izdvojio. Na primjer, neko bi izdvojio da je mana što nema burek u Aziji.
pa ga od dva ujutru, ono kao šta sad da jedem, znaš, ono, izašao sam iz kluba, ili što nema girosa. Ali u suštini, ove tri stvari su možda najviše što se spominju. Ako putujete sami, usamljenost je definitivno. Ono što sam ja recimo primetio dok sam bio u Aziji je da su mi malo stvari falili. E sad, ja sam se vremenom promenio od tada, u smislu da sam postao dosta težim ka minimalizmu, baš zbog toga što sam tad shvatio da mi prvobitno ne trebaju stvari, a s druge strane da jednostavno neke druge stvari mi izazivaju veću satisfakciju. Tako da kada odete kao nomad negde, recimo meni u Aziji falila viljuška, kašika i nož i klasična posudica koju sam na kraju posle mesec dana kupio da bih mogao da jedem muzli. Primera radi. A treća stvar koja je meni lično najviše falila, doduše kada sam prvi put išao u Aziju, išao sam i po mesec dana, i po dve nedelje, i po 10 dana, i po 3 dana, i onda sam video u suštini šta odgovara, šta ne, i šta valja, šta ne valja, ali problem je rutina. Jer ovdje ja otprilike imam rutinu kada idem u teretanu, kada ležem, kada radim, kada pijem pivo, kada se nalazim sa društvom, a toga tamo nema. I svaki dan je drugačiji bio za mene. Opet kad idem po mesec dana po gradu, onda mogu koliko toliko da se prilagodim gradu i da stvorim neku rutinu po gradu. E sad, nomadstvo kao nomadstvo nije za svakoga. I ja sam imao isto onako, da li da idem, da li da ne idem. Da li možda ići u pravcu porodice ili ne. Da li možda ići u pravcu karijere pa raditi ceo dan pa za 5 godina zaraditi neku sumu da bih to uradio. Ali vremenom bilo kao, ma, koga šiša, idem. E sad, sve u svemu, za ovake stvari, ili možete budete matori kada ste u penziji, što, nažalost, puno ima, pošto Amerikanci su takvi, recimo, da oni žive da sa 55-60 godina da se penzionišu i onda da putuju svetom, ali onda su već ono... ili u svojim 20-ima, 30-ima, kada najviše zarađujete, aj tako da kažem. Zašto? Zato što ako imate devojku, ako devojka nije fleksibilna sa poslom, verovatno će vam veza puknuti, čast izuzecima kojima uspe to. Ako imate dugove, opet pitanje je da li da, da li ne, sad recimo u ovom slučaju što sam pričao za kredit i stan, to je recimo jedan drugačiji primjer, dosta njih sam upoznavao, recimo u Chiang Maiju, koji su recimo skupili neku određenu cifru i rekli su, sad ću ja da putujem svijetom, sad ću ja da budem nomad i predstavljaju se kao nomadi, a u suštini su dropshipperi ili neki marketari ili neki freelanceri koji i nemaju baš nešto puno posla, možda rade 3-4 sata dnevno, otprilike. I onda dešava se da tipa posle 3-4 meseca ono, idu nazad. Što se tiče nestabilnosti i da budeš sam, meni je uvijek najbolji osjećaj kada izađem iz aerodroma i ono kao, ha, gde sad? Bez nekog turističkog vodiča ili bez ičega, ono kao, da vidim telefon, gde mi je smeštaj, šta sad treba dalje da radim? Kad dođem u smeštaj, gde mi je sad prodavnica, gde mi je najbliža teretana, kako da dođem do centra, pa izučavaš ovo, pa izučavaš ono. Mnogima to ne ide. Nekima je čak problem i da se snađu u Novom Sadu ili Beogradu. Ovake stvari su jako nezgodne ako si ono pogubljen u prostoru, jer Subotica, Beograd je ništa naspram grada kao što je Bangkok, kao što je Tokio, koji su ono mega gradovi. Smeštaj sam već spominjao, ali bih prošao još samo par sitnica. Zato što uglavnom je smeštaj najskuplji deo nomadstva. Ali bih samo da uzem jedan primjer, da čak mi iz Srbije, sad možda i Subotice, ne toliko, ali ko živi u Beogradu,
A može, ako bi recimo, ako živi sa roditeljima i umesto da iznajmljuje stan, mogu bi recimo da putuje. Jer život u Beogradu ili život u Bangkoku košta isto, trenutno. Verovatno će za 5 godina to da bude mnogo skuplje u Bangkoku, jer pre 5 godina on bio duplo jeftiniji. Ali postoje drugi gradovi koji su mnogo, mnogo, mnogo jeftiniji. I ako izuzemo deo oko leta, koji je možda najskuplji deo, život je isti. Ali, recimo, život u Beogradu ili život u Bangkoku je totalno drugačiji i verovatno u Bangkoku imate kvalitetni život. U neku ruku, sad se zavisi ko šta ceni. Ali što se tiče samog smeštaja i traženja smeštaja, ja lično koristim najviše Airbnb, ne znam koliko imate iskustva sa Airbnb-om, ali Airbnb je najsigurniji, zato što, recimo, primjer radi, kad sam bukirao smeštaj za Kopenhagen, za konferenciju, desilo se to da mi se devojka koja je iznajmljivala taj stan nije javljala, pošto je, ono što ja uvek radim jeste da se uvek javim i kažem hej, čao, dolazim tad i tad, stižem avionom, dolazim sa drugom, i onda oni kažu, a super, hvala što si bukirao, vidimo se, ili nešto, uglavnom odgovore, ili ti onda još posle nekog vremena kažu, hej, ne znam, javi se pre nego što stigneš, pa ti onda kažu kako da se check-inuješ. Većina Airbnb apartmana su počeli da rade takozvani auto-checking, gde stave PIN kod na bravu, i onda preko Airbnb aplikacije imate self-check-in, i onda oni bukvalno naprave guide kako taj self-check-in radi, kuda da uđeš, šta da radiš, koga da, šta da stisneš, jer negde je to vrlo prosto, a negde je bukvalno kao što sam ja prošao u BG-u, da prolazim kroz kafić, pa kroz baštu, pa totalni laverin, dok nisam došao do smeštaja. I onda sam ušao u podrum. Onaka, ups. ali pored Airbnb-a, postoji još jedna opcija interesantna, a to je ovo. Postoji još drugi slični servisi koji nisam mogao da se setim, koje ovako, su mi negde u malom mozgu, ali postoji još raznih ovakvih servisa gde ljudi žele da odu negde na odmor i treba im neko da im bukvalno održava kuću. E sad, u ovom slučaju je to Pet Lovers i čuvanje ljubimca, negde to čak može da bude održavanje trave i ono da se komšija ne buni i da se čisti sneg ili tako nešto. Tako da uvek postoji neki mnogo jeftini način da se proputuje, ali uvek postoji i ona opcija da ako vas ovo ne interesuje, jeste volontiranje. Ja nemam toliko iskustva i nisam teo ništa da linkujem koji servise da koristite. Sam da vidim kako se prikazuje. Full screen, ajde. I nisam teo ništa da linkujem, ali postoji barem jedno 10 raznih platformi gde možete da volontirate za smeštaj. Sa primera radi, pre jedno 4 godine, ne mogu da se setim kako se zove taj servis, čak sam i registrovao se i platio $20 za registraciju. Postoji opcija da, recimo, imate u Njujorku, primera radi, kafić, kome treba neka ispomoć. Ali ta ispomoć nije ono sad da bi nekog zaposlio, nego recimo treba 3-4 sata da opere suđe, da može da očisti nešto. Znači neki sitni poslovi koje ne bih da nekog zaposli, ali ima recimo slobodnu sobu. I onda što oni rade? Oni kažu, dođi kod mene, evo ti besplatan smeštaj, ali svaki dan moraš da radiš 4 sata kada ti ja kažem, posle toga si slobodan. I onda odeš u Njujork, platiš avionsku kartu, smeštaj imaš 6 meseci, ili već koliko uspeš da rešiš vizu, i odradiš 3-4 sata ili već koliko god traži neko, i onda obilaziš grad. Puno ima takvih, da kažemo, opcija na farmama. Uglavnom ljudima treba posao na farmi, ali su tipa blizu grada i onda ono fazonu kao, evo vikend je, odbasit ćemo ti ili ima neki bus, pa može da se iskombinuje. Tako da putovanje danas generalno nikad nije bilo jeftinije, što bi Vučić rekao, nikad veće plate, jel? A naravno postoje opcija couchsurfinga. Couchsurfing svi znate, ne znam da li ga je neko koristio. Ja sam imao priliku dugo s tim jednog dečka iz Budimpešte koji je krenuo
do, šta bi še bio rekao, da li do Španije ili tako nešto, biciklom. I onda je krenuo iz Budimpešte i išao je tako svakih, prvi grad na 100 km koji je naišao, tamo je stao i onda je u suštini Subotica bila jedan od tih gradova. I posle toga smo poslali prijatelji, pratio sam ga i stvarno je dečko otišao do Španije i posle se i vratio, ne znam, preko Francuske, Nemačke. E sad, lokacije. Zašto je ovo bitno? Pa zato što, recimo, uzmemo Suboticu za nomadisanje, da ste stranac, da li bi bili ovde mesec dana? Ne, smorili bi se. Da li biste bili u Novom Sadu mesec dana? Možda. Beograd? Ok. Budimpešta? Definitivno. E sad, postoji nešto što se zove Nomad List i ovo je nešto što ja posećujem skoro svakodnevno ili barem kada planiram svoj put, barem sad kad sam planirao moj put u Aziju od 6 mjeseci, skoro sam svaki dan bio ovde. E sad, zašto je ovo jako bitno i zašto je jako dobro? Prvo bitno, većina ovih informacija je besplatna, za neke druge stvari mislim da košta, koliko beše, evo, 12 months, $28 po danu, ali se dobije puno informacija koje ovako nemate. Ali sad, koja je poenta? Ovi gradovi koji se ovde nalaze, recimo i Beograd je bio 12. pre jedno mesec dana, ne znam gde je sada. Nema ga više. Gde si? Evo ga, sad je 19. Malo je opao. Ali u jednom trenutku je bio na 12. mesto, čak mislim da je u jednom trenutku i bio 9. Uglavnom ljudi koji su nomadi, oni stalno ubacuju, ne znam, sad ću da vam pokažem šta se sve uzima, pa se uzima Nomad Score, ali ovo su sve neki parametri koji se uzmeju, od brzine interneta, kvaliteta vazduha, trafika, ovaj happiness mi nikad nije bio jasan, adult life, ok, places to work from, ovo je možda najbitnije za nekog nomada, i friendly for foreigners. Canggu, ne znam da li znate gde se nalazi Canggu, sad dobro piše Indonezija, Bali, fuck. Ali u suštini, Canggu je, ajde ovako, pokazat ću vam najbolje na mapi. Pošto kad sam ja ulazio u nomadsku priču, meni nije bilo jasno, ono kao ja sam mislio Bali, znaš, kao sve je to isto. Ali u suštini, Bali je veliko ostrovo. I obično ćete čuti da ljudi spominju Ubud. Sad recimo Ubud se nalazi ovde, to je na nekom planinskom delu sa ovakim nekim slikama. A Canggu je zapravo skroz dole. I sad vi kad dolazite na Bali, ono kao sad, ok, ja ću budem mesec dana, sad te i ja da uzmem smeštaj, ono kao nemam pojma. E onda, za to postoje Facebook grupe. Manje više, svi ovi gradovi koji se nalaze na ovoj listi, recimo barem prvih 10, imaju neku grupu na Facebooku, recimo Digital Nomads Bali ili Digital Nomads Chiang Mai ili Bangkok. I to je, da kažemo, neka početna tačka, dakle možete naći informacije gde, šta je hip, šta nije. A ono što ja volim da radim, sad recimo, Ubud nema javni prevoz, tamo se svugde ide motorom, ali recimo da uzmemo Bangkok, koji je ogroman. Ono što ja volim da radim kada gledam gde da uzmem smeštaj, jeste da odem ovde u opcije i da kažem transit. Što je smešno? Ja? Da, inače Borko je bio sa mnom u Aziji 3 mjeseca, tako da on se sad... Ali ono što volim da jeste da uključim ovaj transit, ne znam da li znate za ovu opciju. Meni ono jako pomaže zato što u gradu kao što je Bangkok, gde imate, koliko ima jedno, 12 načina da se prevezeš od glavne reke, pa imate ove male rečice koje mi zovemo shit river, pošto su i smrde, do toga da imate male taksi motore, do redovnog taksija, do metroa, ali ovo što vidite recimo ovde,
Ova glavna linija je linija glavna od aerodroma, a ova druga je metro linija. Sad, ovde nešto se baš nema smisla, ali recimo ako uzmemo Beč, koji je proglašen da ima najbolji tranzitni sistem na svetu, u Vijeni to ima recimo mnogo više smisla gde da se uzima smeštaj. I onda recimo, ja ako hoću negde da uzmem smeštaj, gledam dve stvari. Prvo, da li znate ove boje, što se, ne vidi se to tu, vidi se ovako. Ovo što se tu, što je svetlije ili što je nekako, da kažemo, izdvaja se, znate šta to znači na mapi? Da li ima neku ideju? To su uglavnom delovi gde su turisti, gde se najviše šeta. Ako uzmemo recimo, sada ću ponovo, pa ću se posle vratiti, to je Subotica, uzmemo centar, isto možemo da, samo da im da li će da se pokaže, najde, neće, da je malo lošija boja, ali uglavnom ovde se ovako je drugačije boje od klasične mape. I onda na osnovu toga, im da li će sad pokazati, mogu da vidim, aha, okej, okay. Znači, ovo je definitivno centar, jer sad, ok, mi Beč većina znamo kako izgleda, ali kada odeš u Bangkok, koji ima više centara, onda je ono kao, po koji centar da idem? Da li da idem tamo, primjera radi sad za Bangkok. Bangkok ima modern deo i ovaj deo tu, otprilike, je, da kažemo, downtown modernog dela Bangkoka, a drugi centar je ovde. I sad pitanje je, ako odete ovde, da ćete uopšte spavati od muzike, od buke i da će vas marati sa tuk, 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 ili ćete otići negde drugde, gde ste bliže nekom drugom delu, a imat ćete onda, kažemo, normalan život. Tako da, zbog takih stvari je jako bitno da se to gleda, jer može da se vide plike ovde, da je ovde su gde šeta i da su ovo neki popularni delovi Bangkoka, recimo tu, pa onda imamo Chinatown, pa imamo, pomozi mi Borko, ovaj deo gde smo prvu noć spavali, kako se zove ta, Crossan Road, recimo tu ne želite da uzmete smeštaj, jel tako Borko? Pošto tu vas ubiju u pojam. Tako da zbog tih stvari je jako bitno i recimo drugar mi ide sada isto u Aziju preko zime i on mi isto pita kao pa gde da uzme, on bi volao kao u starijem delu, ali ne zna gde. I onda je bukvalno bilo, aha vidiš, evo imaš ovde, imaš ovde, imaš ovde, znači ovde negde, ovaj neki centar bi bio recimo gde bi ja gledao smeštaj. Isto tako važi i za Bangkok u modernom delu, imate, ne znam, u ovom delu gde je biznis deo, gde imate neke night markete, gde imate parkove i gde imate neke tržne centrove i generalno te se provod, recimo, koncentriše. A s druge strane, tu je ujedno i metro. Tako da mogu brzo da gde god hoću da odem, mogu da odem sa javnim prevozom. Tako da to je druga stvar kad se gleda gde da se uzme, ali ajde da sad pogledamo cenu. Pošto obično svi misle, pa ono, ja sam programer, ja sad tu zarađujem neke ogromne love i sad ja tu mogu da... Ali u suštini nije uopšte istina, zato što da bi bili nomad, što se tiče finansijskog dela, treba vam $1000 mesečno. Skoro, manje više skoro za svaki grad. Evropa je malo skuplja, ali nije ni u Evropi svugde toliko skupo, u zavisnosti kad se ide. Primera radi, u Beogradu, preko MBB-a smeštaj 25 eura na noć, gledao sam recimo u Oslu, isto sam našao za 25 eura u istom periodu, to je sad bio decembar kad nije sezona. Šta sam bio gledao? Kopenhagen, isto, koji su skupi, ono, ali smeštaj manje više bi me izašao isto da sam otišao na mesec dana u Beograd ili sam otišao u Oslo, u tom nekom izvan sezone. Ali hajde ovako da pogledamo, cost of living. I da uzmemo mesto Čangua, nešto što svi znamo, to je Beograd. E sad, ovde, da li će meni ovde svetli? Hoće, super. Znači, ovde imamo više sad ovih cena.
Prva cena koja je više onako američka, pošto mi, barem iz Srbije, ne trošimo toliko i nismo navikli sad da idemo po restoranima i da moramo da se bahatimo, pošto generalno Amerikanci se bahate. I za njih je, recimo, Beograd, stvarno im treba ovako par. Ali, u suštini, realnost, cost of living for local, jeste ovako, ali imao sam priliku da živim u Beogradu i, recimo, treba oko 600 eura da bi se preživjelo. Tako da, cost of living for expat je ono što ja ove gledam. I ovo je ta neka realna cena za Beograd. Tako da, ako odemo sada u, recimo, Chiang Mai i pogledamo cost of living for expat, bude 700 dolar. Znači čak bude jeftinije. To, Igor Tomić, ovaj dečko tu u Crnoj, on već dve godine živi u Chiang Maiju. On može da vam kaže više o Chiang Maiju, koliko zapravo košta život. Ali recimo da vidimo Berlin. Cost of living, to je već malo jače. E sad, opet, ako idemo sa drugarom, opet onaj moj primer iz Bangkoka, smeštaj košta 2000 eura, dobio sam popust 50%, on košta 1000 i podelio sam ga sa drugarom, mene košta 500. Manje više isto tako mogu da prođem u Berlinu i da me u Berlinu jedan apartman košta 500 eura. Ima, pogotovo za Berlin, postoji puno servisa koji su nevezani za Airbnb, koji nude stanove za 1000 eura kao za poslovne ljude. To znači da ako vi odete sa nekim, podelite trošak milina. Ako putujete sa devojkom, onda vam je još jeftinije. Zašto? Zato što, primjera radi, stan, kada ja gledam sa drugarom, mi gledamo da ima svako svoje sobe. To znači da moramo da uzmemo dvosoban stan i samim time je odmah cena mnogo, mnogo veća. Ali imate jednosobne stanove, recimo sad primjera radi u Bangkoku, fenomenalni stanovi za 450 eura sa bračnim krevetom. Podeli se na dvoje puta 200 eura. Isto tako i za Berlin. Što se tiče cene hrane, 300 eura vam treba i u Srbiji, treba vam i u Berlinu da bi preživjeli. Znači samo da jedete, da idete u restorane, po muzejima i ostalo. Tako da opet, kad se sve sabere, kad ja uzmem kako ja živim, ja opet mogu da živim sa 1000 dolari u Berlinu. Nije, ne znam kako, ali može se. Tako da ako pogledamo cost of living for local, 1139. Da je Budimpešta? Ajde, Budimpešta. Budimpešta je dugo bila broj 1 na ovoj listi. Ne znam, verovatno zato što je sad sezona, pa je ovaj u Budi Django otišao gore. Ali recimo pa pogledamo za Budimpeštu. Cost of living for local 600 eura. Cost of living for expat 1100. Znači opet nije puno. Ok, to je što se tiče smeštaja. Sljedeće su vize. Da li neko zna koliko država možete da odete bez vize sa srpskim pasošem? Siguran? Zadnji put kad sam ja bio gledao, znači bez onih e-viza i ostalih što se lako dobija, 114. Ali sa svim e-vizama i sa to što se generalno lako dobija, 180, tako nešto možeš. Šta ću da kažem, sa ovo je trenutno stanje, znači ovo je skinuto pre u nedelju, ovo je trenutno stanje visa free. Manje više sve ovo, bez problema, uključujući je Japan, jedno Severna Koreja, izuzetak. Ali, ono što sam ja mogu da vidim jeste da Australija, Britanija, Kanada i Amerika su četiri u suštini države gde je najveći problem dobiti vizu. Ostalo, nema problema. I neko što nešto i puno. Ove države su uglavnom oko 150 dolara, barem Amerika i Australija. Dok recimo za Tajland, single entry,
dva meseca da bi ostali košta 30 dolara. Za Vijetnam, koliko beše? Isto negde oko 30. Koliko? Nešto, dva put plaćaš ono jednom. Dva put plaćaš nešto, 10, 25, tako da isto oko 30. To sve imamo sve ove države, ajde da kažemo, trećeg sveta, iako su oni manje više, sad već razvijeni, ne košta više od 30 dolara za vizu. I u većini slučajeva puni se neki formular, stave se neke slike i ono, bitno vam je samo da imate avionsku kartu za ulazak i za izlazak i da imate neki smeštaj. S tim da u nekim slučajima neke države zahtevaju da imate smeštaj, a u nekim državama ne zahtevaju. A sve u svemu dobit ćete vrlo lako. Šta sam još teo? Osiguranje. Ja sam koristio Uniku kada sam bio na 3 meseca, sada sam uzeo čisto da vidim, ništa mi još kupio, da vidim koliko će sada košta 6 meseci Azija. E sad, kada se gleda preko Unike, ovo se zapravo smatra svetom. Ne znam zašto je tako, ali u suštini imate Evropu, Ameriku i svet. Tako je. I otprilike, eto, 20.000 je za taj neki osnovni paket za 6 meseci, što možda jeste puno i možda nekad nema smisla, ali Azija je to, može svašta da vam se desi. tako Kiki. E sad, jedno pitanje koje mene proganjalo poslednjih godinu dana, a to je da li je digitalno nomadstvo održivo. A odgovor sam našao u knjizi koja se zove Subtitle Art of Not Giving a Fuck od Mark Mansona, kojima svima preporučujem da pročitaju. Ali u suštini svodi se na jednu stvar. Ljude koje sam ja upoznao dok sam putovao su uglavnom ljudi koji su tu negde mojih godina. Niko nema niti stan, niti neku ideju šta hoće sa životom, nego tako, eto, putuju pa pronalaze se. Retko su oni koji stvarno imaju neki cilj, uglavnom je cilj kao da sagrade neki biznis, ono, blogging ili šta god, ali uglavnom nemaju cilj i nekako lute i onda su se kao pronašli tu u nomadstvu. Ali šta se sve svodi? Sigurno smo čuli ono kao što manje stvari, s tim je bolje, što više da imamo iskustva sa putovanjima, ali na kraju dana, kada krenemo da putujemo ovako stalno, postanemo, ne znam kako bih to definisao, ali nekom vrstom zavisnošću od toga da budemo na jednom mestu. I dešava se da poznaš neke ljude koji su recimo 7 godina na Baliju ili se vrte oko Balija ili su ono 7 godina putuju pa su se u tom trenutku našli u Baliju. I onda kao dobro, šta je tebi cilj? Kao ne znam, kao kući ne može da se vrati zašto kao svi njegovi prijatelji sad ćemo i decu. I onda kao, pa ne znam, pa možda. Ali sve svemu pogubljeni su. I onda nisu ni na zemlji, ni na nebu, ni na zemlji. I na kraju se sve svodi to da kada se izuzme da nisu bitni possessions, the experience, bitni su u suštini relationships. Ali u svakom slučaju treba svako da putuje. I ono što ja volim da kažem, kada bi svaki državljanin Srbije mogao da bude nomad na mesec dana, Srbija bi bila lepše mesto za život. Zato što bi se upoznali sa drugom kulturom i malo bi videli da ovako ponašanje kako se kod nas ljudi ponašaju baš nije najbolje. I za kraj, ovo su 4 knjige koje bi ja preporučio svima da pročitaju, koji su avanturisti. Počnite od ove. Zašto od Tim Ferrisa? Zato što je on koji je u suštini popularisao nomadstvo. On je rekao u ovoj knjizi da hej, pa ti ako živiš u San Francisco, to jest radiš u San Francisco, a živiš na Baliju, ti možeš da štediš novac. Oni su svima super. Zbog toga mnogi iz San Francisco, to jest Silicijske doline, odlaze u Chiang Mai u Bali, zato što ima puno coworkinga, velika je zajednica, da kažemo, isto manji ljudi. I pokušavaju da izgleda neki svoj biznis, ljudi iznajmljuju stan.
ili rade za neku firmu u Americi, pa sve. A zatim, ova knjiga, koja je meni knjiga trenutno omiljena. Čekao, kako se zove na srpskom? E, zavole me. Zavole me. Alhemista, to sigurno ste čuli, to je klasika. I Vagabonding, koji je u suštini nešto što Tim Ferriss stalno preporučuje, ali knjiga nema nikakve veze sa putovanjem nekoliko, nego sa materializmom i minimalizmom. To je to. A ako imate pitanja, tu smo, možemo da diskusujemo. Imamo ovde 1, 2, 3, 4, 4, mogu da se zovem nomadima, je li tako? S obzirom da ste svi imali priliku da putujete i da radite, tako da ono možemo da diskutujemo. Ako želite, ako imate pitanja, želite to da radite.